Uoči pravoslavne nove godine u Vojki se tradicionalno 13. januara održava nagrađivanje najuspešnijih sugrađana tokom prethodne godine, a tako će biti i ove. Nagrađivanje se održava 18. put, a plakete će uručiti Jelena Indžić, predsednica Saveta mesne zajednice Vojka. Biramo najuspešnije oblasti poljoprivrede, privrede, sporta, najuređenije dvorište, najuspešnije u oblasti kulture. Imamo specijalnu nagradu, već koju godinu najuspešnije u oblasti, to jest ljude koji su se bavili humanitarnim radom i naravno najbitnija nagrada je najzasluženiji građan. Kad počinje druženje? Druženje počinje u 18 časova u subotu.